Ovo sam odmah, te možete jedan manje munde, te možete nagen, ovo ne vidite, ovo jeste vidite, poću možete, pasna budete, fajotečite, sjetite, Madi Sivane, ajde Sivane. Ой, сетовый, ты выйдешь, ты выйдешь, Стефа, видишь Стефа? Где Стефа? Тут Стефа. Ajde vidi. Pazi da ne ispustiš. Ja, cijeli prebrez. Dođi vamo, gdje tamo ideš? Pusti mi na auto, bre, da sedne. Kad već stoji. Znači meni periodu. Vidim šta mi Nana radi. To da gasi onda, ajde. Vidim šta mi Nana radi. Šta radi? Idi donesi telefon brzo. Idi donesi. Dobro, 200 € bacite dole, ajde. Vidiš ti me vanjalka. Da više ne daje. Vidiš ti da on to ne zna. Samo daje tamo da nas tu